U nastavku. Može se njom dobro da se tuca. Očekujem ludilo. Sve je to na korist, nije na štetu. Secka ti. I to baš onako zvuči. Dekoracija. Ovo doživljavam kao završetak. Ako nam Dejan večera servira tvrdoš, mi će divan domaćin. A šta mislite kad neko stalno priča o seksu? Da li je aktivan ili je ugrožen? Ja sam uglavnom dobra. Ovaj afrodizijak se pokazao odlično. Da vas ja pozovem da sad pređemo i da ja volim da se opuštam i da. Ipak, 4 žene, treba se izboriti sa njima. Dobrodošli! Stigli smo do poslednjeg dana takmičenja u pripremi Soul Food večere, tačnije hrane za dušu. Vreme je da saznamo i ko je naš današnji domaćin. O, pa s kim se ja to družim danas? Danas se družiš sa mnom, to jest Dejanom Ilićem. Dene, možeš li da nam kažeš nešto više o sebi i čime se ti zapravo baviš? Ja sam inače ispred svega suprug, domaćin, bavim se razvojem pokreta, to jest autor sam programa Razvoj pokreta. Inače sam majstor aikida, bavim se zdravim životom i mogu za sebe slobodno da kažem da sam instruktor zdravih navika. Dejan je odgovoran, obrazovan, mudar. Inteligentan, obrazovan i fin. Imam utisak da je jako dobar prijatelj i da je jako dobar učitelj. A zašto ne bismo pitali njega lično? Deki, kakav si? Strpljiv sam, istrajan, energičan, energija me onako baš krasi. Istraživački sam nastrojen, radoznao i onda ponekad znam da druge oko mene izopštim iz te cele priče pa deluje kao da sam povučen. Teško mu je provaliti manu neku, ne znam, nije nijednom zakasnio, nije bio neprijatan, nije bio... To mu je mana, mnogo je perfektan. Da, perfektan, to mu je mana. Da. Težim ka duhovnom razvoju i moj cilj je u stvari da u jednom momentu u skladu i sa godinama i životnim iskustvom postanem učitelj. Okej, pišem da pošaljem Deda Mrazu. Želiš li još nešto? Jedan još od mojih ciljeva koji to treba da podrži je da se ostvarim i kao otac i da imam svoje dete, tako da to su neki ciljevi kojima stremim. Za to valjda znaš kome moraš da se obratiš. Dejan je najambiciozniji, to on pokazao svojim stavom, svojim ponašanjem, on je grizao za pobedu i mislim da će se to i večeras pokazati. Domaćine, šta očekuješ od današnjeg dana? Od današnjeg dana očekujem dobro druženje, dobru zabavu, kao što je bilo i prethodnih dana. Sa moje strane možda malo šeprtljenja po kuhinji, ali to će biti zabavno, tako da sve u svemu bit će veselo. U to ne sumnjamo. 4 dame su već priredile svoje takmičarske večere i ne zna se koja je bila lepša. Mislim na večere. U stvari, najveći broj poena je osvojila domaćica Sanela i zato hajde da se prisjetimo njenog takmičarskog dana. Fusion soul food. Slatka, ljupka, ljubazna. Gledali ste? Hvatila mi misli i to je bilo to. Ja imam pesmu. Ajde. Meni je bilo teško, a tebi? Je li teško ili vam je palo lagano? Teško. Dezert je pokidao. Da ga podesimo na vibraciju onoga što treba našem telu. Dejan je ove nedelje blažen među damama, mada to može da bude i veliko opterećenje. Nadam se da je skockao gajbu. O, pa lepo je ovde. Deki, predstavi nam svoj životni prostor. Trenutno smo u prostoru u kome ja volim da provodim vreme i da se opuštam, razne aktivnosti da sprovodim od baš potpuno opuštanja meditacije do čitanja razorno gde u principu ovde volim da provodim vreme. To me ni malo ne čudi. Ovo je jako prijatan prostor, ima dosta detalja. Zanima me šta je to iza tebe što si tako lepo poređao? Ovo iza što sam poređao su neke od knjiga, odnosno naslova koje ja volim da čitam i uglavnom je to vezano za razvoj pokreta, odnosno program i ne znam, konkretno, telesni um, telesna psihoterapija, znači uticaj svesti na telo, svetlost kao nešto što će u budućnosti biti deo nas, sastavni deo, Tesla, večita inspiracija. Ali nemoj sad da mi tu čitaš. Ne zaboravi na dame.
Mislim da Dejan živi u stanu koji je onako jednostavan, bez previše detalja i da to sve liči na životnu filozofiju koju on živi, a to je jednostavnost, praktičnost, upotrebljivost, tako da verujem da je čitav stan u skladu sa tim i uređen. Deki, kakav je plan? Super. Imam ja sad nešto da se pripremim pre kuvanja, da odradim neko malo onako opuštanje i da se smirim, da bi mogao da uradim sve to kako treba. A tebi preporučujem da lepo odeš tamo i da pogledaš šta se događa u kuhinji, a ja dolazim za tobom. Ali mene zanima i šta će ovde da se dogodi. Slušaj, odok do kuhinje, nemoj da pobegneš u neki paralelni svet. Moraš da kuvaš. Vidi ti to, bela kuhinja. Baš je lepa. Nekako ima taj opuštajući efekat. Nije ni čudno što Deki malo pa meditira. Dejane, pa dokle ja da te čekam ovde? Pa dobro, kuhinja je super, samo je malo uska onako i treba baš da vladaš kretanjem da bi mogao da se mimoiđeš. Ali super je kuhinja i funkcionalna, ono što je najvažnije. I baš je čista, nadam se da je ponekad koristiš. Nagradno pitanje. Ko pogodi šta je Deki kupio na pijaci, dobija zdravi slatkiš. Aha. Sad nas si bacilo na muku. Bio je neki jako čudan začin. Pa možda neke vunene pletene čarape da nam pokloni za zimu. Možda neku motiku, ne znam. Nešto što je bilo u prirodi ranije. Organsku motiku. Organsku motiku. Deki i ja smo krenuli u nabavku namirnice. A gde bismo drugo nego pravo na pijacu? A danas je svašta nešto u ponudi. Deki, šta si to spazio? Hoćeš da ti kupim cipele? Može. A? Ove mokasine? Ja volim ove bez pertli. Bez pertli? Pa dobro, može ovi bez pertli, samo će malo da ti šklapiću. Zašto ne probaš neki? Ajde, posle ćemo. Pored ovoliko svežeg voća i povrća, on se uhvatio za mokasine. Gde nam je prodavac? Dobar dan. Dobar dan. Treba mi svež peršun. Baš je dobar. Taman evo ove 3, mislim da će im biti dovoljno. Super, imaš i limun. Peršun i limun. Zar to nije dobitna kombinacija? Hajde Dejane, idemo dalje. Moramo. Hvala. Doviđenja, prijatno. Doviđenja, prijatno. Pa vi imate i mušmule. Šta je ovo? A da, jelomik. Ovo mora da je smislio u dubokoj meditaciji. Predjelo, razigrani vrt. Glavno jelo svašta nešto i desert medena snaga. Hajde da čujemo i dame. Meni deluje razigrano i maštovito. Ima mi tu neku dozu muške energije. Jednostavan, precizan, nije nešto mnogo hteo da bude misteriozan nekako. Domaći film, 2 reči, ništa komplikovano. Jest. Vreme je da posetimo i zdravu hranu. Za šta god da se ovde uhvatite, sve je zdravo, ali ukus nije zagarantovan. Mada sledbenici soul food kuhinje se ovde osjećaju kao kod kuće. Hleb bez brašna, moš misliti. Hajde Deki, ubrzaj se malo, mislim, nemamo ceo dan, žuri po. Pa žurim, ček, polako. Zabavnik. Da smo pričali već da volim knjige i čitanje, uz ovo smo odrasli. I ovo ću da uzmem kad završimo sve, taman da na miru onako se opustimo u zabavnik. Jao, kako se vuče. Ajde, Deki, požuri, brati, skreni levo, čekate neka riba. Malo motivacije. Ništa nisam slagao. Da li je moguće? Konačno smo stigli kući. Neće biti ništa komplikovano, ali će biti nešto zdravo. Verovatno neće. Mislim da će biti samo povrće. I tvrdoš. Neki afrodizijak, očigledno. U potenciju verujemo, u Mediora se Jedva čekam da probam masažu malinama. Ja znam za ono šibanje koprivno. On je grizao za pobedu. Toliko je neprijatan za stolom. On je svu hranu ispljuvao. Pa dobro. Deki je nabavio sve zdrave namirnice i vreme je za kuvanje. Sastojci su poređeni, izgleda da smo počeli. Deki, ali si nam se nešto sav ozbiljio. Pa moram da krenem da radim onako baš. Dok samo uhvatim zalet.
Hvatanje zaleta je u pitanju, znači medena i snaga. Medena i snaga, pa u stvari ideja je bila da to bude med i orasi, a da ne bi baš sad išlo ono kao potencija, čuda, ovo ono, onda medena snaga, jer to je neka vrsta snage. Pa jeste. I to što kažeš. Obožavam med i orahi. O ne, i on liže kašike. Je li, Dejane? Ti veruješ u tu priču o potenciji? Za med i orasi? Da. U potenciju verujemo, u med i orase, da mogu da podstaknu tako nešto, pa da. Ima. Ne kao sad svaki kuvar moraš i da probaš. Jama. Dobre. Da probaš? Pa neću, šta ću sa potencijom posle? Pa dobro. Mislim da desert sigurno sadrži med ili javorov sirup i pored toga ili neke koštunice ili možda Usturica. Šta misliš da bi to moglo da bude? Med i neke kikiriki, ako je snaga u pitanju, neki orasi ili kikiriki, tako neka mešavina, pa kao preliveno samo medom. Neki afrodizijak, očigledno, jel? Dejane, baš me zanima tvoje mišljenje. Hoće li nam stvarno izrasti krila u budućnosti? Hoće duhovno. Meni će da izrastu rogovi, ako ne ubrzaš malo. Ja se stvarno trudim, maksimalno. I ne sekiraj se, neće ti porastu rogovi. A to je neko suvo voće? To su urme. Sad ne znam tačno koje su čije urme, ali su dobre za punjenje ovom smešom od meda i oraha i na kraju suva šljiva. Moram da izvadim košticu da bih mogao da je napunim. A ti stojiš i ništa, ne prilaziš da pomogneš. Ne smem, plašim se. Čega? Tebe. Mene? Što mene? Ma sav si mi u nekim energijama. Ko zna šta bi mogao da mi uradiš? Pa dobro, sad sve je to na korist, nije na štetu. večeras mi se jede riba ili neka druga hrana koja sadrži proteine. Biljana? I može neki tvrduš. Dame su raspoložene za tvrdoš, ali domaćin vadi sve tvrde delove iz šljiva. I to traje i traje. Dejane, ajde, očistio si. Šta radimo sledeće? Sad ih napunimo ovom potencijalnom smešom. A daću ja tebi smešu. Jeste da mu je koncept užasno spor, ali mislim da ću ovaj desert sigurno i sam napraviti. Jedna je napunjena. Ovo ne ide baš tako loše. Kao što sam u početku počeo nešto da se šeprtljam dok se malo pokrene, ali već odmičemo polako. I dezert će još malo samo da bude gotov. To pričaš samo da bi nam bilo lakše. U kojoj smo fazi? Ovo je za sad gotova faza. Ostalo ostavljamo kad budu došli gosti. Dejan je toliko ambiciozan, nepodnošljiv takmičar da smo jedva izdržali sa njim. Prosto sa njim je nemoguće se takmičiti, on je svu hranu ispljuvao, toliko je neprijatan za stolom da prosto jedva čekamo da mi navalimo sad na njegovu hranu i da isto to uradimo mi njemu. Rukola, kruške, čeri, badem, ovo obećava. Izvinite domaćine, gotovo sam uveren da rukolu morate malo i da operete. Oprana je. Rukola je oprana i već je ona spremljena za samo možda nekako je malko suvkasta. Da je izvadimo. Izgleda kao da je neko počupao travu ispred zgrade. Pa iskreno, trava je hrana za mudrace. I u budućnosti ćemo se hraniti travom ili ne baš onom travom ljevatskom, ali trava je izuzetno zdrava. Znam. Ja redovno odlazim na livadu da je konzumiram. Baš kao i ti. Ali ne znam da li znaš da je, na primjer, hemoglobin u krvi mutacija hlorofila. Znači, hlorofil nam je potreban da bi imali dobar hemoglobin. To je nekad bilo jedi koprivu i ne znam, moje zeleniše da bi imao bolju krvnu sliku. Predjelo, razigrani vrt. Pretpostavljam da će biti povrća, da će biti sveže povrće i da će neki glavni štos biti u tome što će povrće da bude čudno iseckano. Uz ovo raznovrsno povrće, Dejan će možda poslužiti i neki odgovarajući umak, ali verovatno neće. Mislim da će biti samo povrće.
Neće biti ništa komplikovano, ali će biti nešto zdravo, mirisno, onako što mami na grickanje. Moramo da kažemo da su sve dame bile u pravu, Razigrani vrt je vrlo inspirativan naziv. Vidi ga, šta on radi sa drškom od noža. Brate, evo ti oklagija. Ali nije to oklagija. Čim je neko drvo, odmah mora da bude oklagija. Ovo je boken i on se koristi u aikidu. Replika je katane, japanskog mača, i služi za vežbanje iz tog razloga što vežbači ne mogu da se povrede. A inače odlično i za ovo, znači može se njom dobro da se tuca, odnosno da se drobi, on može i ovako. U principu dobro je. Vidiš kako sam ja pametan. Vidim da njuškaš po stanu i da tako nalaziš i zanimljive stvari. Ako nam Dejan večera servira tvrdoš, bit će divan domaćin. Samo to očekujemo. Dejan kao domaćin će biti jako prijatan, jako topao, komunikativan. Mislim da će teći da nas ugosti, da nas sasluša, da prosto bude tu. Mislim, on je takav nekako. Djeki, šta ima? Mi smo otprilike na kraju predjela. Možda ima još 1-2 detalja i to je to. Da, još samo badem. Mislim da je ovo predjelo kao stvoreno za naše dame koje vole da se hrane zdravo. Vola! Super! Večeras će atmosfera da bude najbolja. Naše posljednje veče očekujemo ludilo. Polako, pa nismo još uvek pripremili ni glavno jelo. Hajde da vidimo šta je to Dejan smislio ovog puta. Je li, Dejane, koja to životinja viri iz ove staklene posude? Iz ove staklenke viri losos. Ali ja sam alergičan na lososa. Pa to je niz za tebe. Molim? Pa mislim... Ali dobro, imaš ti tu svašta nešto. Ima svašta nešto, ima povrće, ima losos normalno i povrće ćemo da grilujemo u ovom ovde pekaču. I mislim da će to sve da bude lepo onako. Glavno jelo se zove svašta nešto, što mi ukazuje na to da će biti raznih varijanti, i kuvano, i sirovo, i nešto suvo, i nešto onako polutečno. Da, malo ribe, malo povrća, pa sve poređano. Pa sve u krug. Da. Dejane, nisi mi rekao šta se ovo krčka u šerpi? Krčka se pirinač i pirinač će biti samo sa peršunom, onako čisto kao prilog. Jeli, Dejane, da te pitam nešto, ali ozbiljno. Kada si počeo da se duhovno uzdižeš? Krenuo sam nešto baš mlado. Mene je od uvek nešto to interesovalo. U početku je to bila neka filozofija. A onda sam u jednom periodu počeo da se zanimam ovako malo i za duhovni rad. I za meditaciju, pa sam krenuo onako od nekih orijentalnih. Obično u početku sam se bavio borilačkim veštinama i sav taj neki rad je bio vezan za orijent, a kasnije je prerastao u nešto ozbiljnije, danas je posao. Lepo, baš lepo. Secka ti, ne znam kako se zove njegov program. Razvoj pokreta se zove taj program. I verujem da je to spoj svega onoga što je on naučio u aikidu i drugim veštinama kojima je ovladao, ali ono što je važno je filozofija koja sve to prati, a koju je on utemeljio na pre svega pravoslavnim mudrostima i na uopšteno životu koji se živi na ovim prostorima. I mislim da to radi vrlo uspešno i spretno. Pirinač se krčka, losos će uskoro da ode u rernu, a domaćin upravo priprema povrće za grilovanje. Da, bit će to ražnjići od povrća. Deki, sve mislim da duva neka košava, a ti to u stvari dišeš. Da. Da, za mene je karakteristično da dišem duboko i uz ovo sve što radim ide ono abdomenalno disanje i onda se to baš čuje onako i to baš onako zvuči. Tako da to je nešto što je inače i važno za normalan i zdrav život, posebno što se smatra da od dužine daha zavisi i dužina života. Dobro je da si mi to rekao. Ražnjići su spremni.
Kako ti sviđa? Opasno mi se sviđa. Znači, ovo je gotovo. Pirinač je gotov. Losos se spremamo malo kasnije, a sad idemo na dekoraciju stola. Hajde, požuri polako. Dekoracija stola će verovatno biti... Čuti, dekoracija stola. Mislim da će dekoracija stola da sadrži neke baš neočekivane detalje, ali minimalne. Tek onako da kao gle samo to. Možda neke baš jako posebne salvete ili nešto slično, ali tek. Stigli smo i do tvog, pretpostavljam, omiljenog dela. Da, u stvari ovo doživljavam kao završetak pripreme, jer čim dekorišemo sto, znači da već smo došli u onu finalnu fazu. Beli stolnjak, beli tanjiri, salvete, bela aura, beli zubi, prozirne čaše. Ovo vam se zove jedinstvo boje. Naravno, bele su i sveće. Domaćine, odlično si to smislio. Samo je nekako jednolično. Pa znaš šta, nešto i nisam baš bio u prilici da nađem nešto što bi moglo onako da razbije tu neku formu, a inače ja volim tu najjednostavniju svedenu formu, uglavnom belo, to je čisto, tako može tako neki detalj, ovo zlatno malo da onako priziva neku sjajnu energiju i tako. Kako mi je to promaklo? Spremio je Dejan za nas specijalnu večeru. Očekujemo i ono što ne možemo ni da zamislimo. Spremio je sigurno neko lepo iznenađenje da nas zabavi. Deki, šta tu ima zanimljivo? Ima svašta, kao u zabavniku. Gledam ovde, kaže organska disciplina. Kad bi svi kao Yukaku i Chikawa sprečavali ljudi da ostave nepojedeno jelo i trudili se da čovjek treba da potroši sve što kupi ili spremi, verovatno se u svetu ne bi uništavalo toliko namirnica. Dame su večeras vesele i uopšte nisu u Dekijevom edukativnom fazonu. Čovjek mora malo i da se opusti. Vratimo se do Sadnjakovića. Da li i ti nekad bacaš hranu? Uglavnom ne. Uglavnom ne. Ponekad se dogodi da možda ako radim ili nešto pa mi ostane hrana i onda je bacim, ali uglavnom nema. Da kažu da kad bi po jedno zrno pirinča, to kažu Kinezi, svi sačuvali, ne bi bilo gladnih. Šta je sad ovo? Neko dolazi? Izgleda da je tako. I to neke mnogo dobre ženske. Ćao. Bravo, dobro večer. Dobrodošle, hvala lepo. Ćao, Dene. Dobro večer. Ćao, kako si? Zdravo. Izvolite. Hvala. Prvi utisak nigde kimona koji smo očekivali, ali lepa košulja. On nasmejan, prijatan kao i uvek, naš miljenik, jedini muškarac. Super. Fetošan među ženama. Da. Kupino. Kupino, da. Nije. Višnja. Aronija možda. Aronija. Sibirska aronija. I sibirska aronija je biljka koja itekako dobro utiče na jačanje zdravlja i imuniteta. U to ime živeli, za puno dece, živeli zdravlje. Zdravlje. Pošto sam došla pravo sa jednog seminara, pa sam ti donala jedan poklončić. Evo, izvoli, jednu knjigu za tebe. Hvala. Koja je vezana za... konflikta. To ti od svih nas. Hvala. A Bojana, donala sam i tebi, jer ja nisam znala ko je prvi domaćin, pa ti nisam ništa donala, pa tako da evo donosim ti Hvala sam, danas, puno. molim. Uzmite aperitiv pa da pređemo iza stol. Koji je aperitiv? Izvini. Dodaćemo. Aperitiv je bio odličan. I slagao mi se sa mojom haljinom. S obzirom da je aronija veoma zdrava i da se treba piti pre jela, koliko ja znam, sjajno je da se doseti toga. Gosti su dobili svoju dozu vitamina i sada su spremni za predjelo. I ne dozu vitamina, nego i dozu jakog zdravlja i imuniteta. Jel ti se dopala knjiga? Knjiga je odlična, ali kažemo, ću je pogledati kad sve ovo bude prošlo nakon Atenane, ali obzirom da sam već sa Sanelom i pričao o tome šta ona radi i malo nešto od ranije sam imao informacije, tako da bit će sve to interesantno. Srećno! Hvala. Da li se u knjizi upisuje terapija koju ti radiš?
Pa opisuju se neki principi življenja, u stvari kultura konflikta kao taj neki naziv, u stvari neka suština, u stvari kako možemo naravno uđemo u konflikt, ali može da se to razreši kada vidimo gde je nastao uzrok. Može na raznim seminarima ili individualno da se to pogleda. Evo predjelo. Stiže predjelo. Mi smo prve dobile. A zašto one prve? Vi ste verovatno gladnije. Ja se izvinjavam sad. Nas više voli. Što lepo izgleda ovo da nam mami preko puta. Predjelo razigrani vrt. I gošće su razigrane. Ako smem da primetim. Prijatno. Hvala. Također. Bojana, ti jedeš ruku, ukusno. je li tako? Hvala. Jednom rukom. Kako ne voliš, meni da daš. Jesi se umorio? Pa i ja sam se umorio. Stvarno već, u stvari ne samo od današnjeg spremanja, nego i ovih 5 dana. nas, jel? Ne od vas. Kako je bilo za nas Dosta moje žene 4? za života. To sam ja baš htio vas da pitam, kako je vama sve ovo izgledalo prethodnih dana? Mi smo žene, mi uvijek radimo, mi možemo 10 poslova da radimo. Da, mi ovako svaki dan, da. Možda je bilo malo kao haotično u jednom trenutku i možda je bilo manji tanjir, ali kako je vreme prolazilo, sve je bilo vrlo šarmantno i nekako usklađeno uz njegovu ličnost i nekako, makar ja sam se raznežila, pošto je to on jedini muškarac, pa kao eto kako se potrudio i sve mi je bilo onako vrlo slatko. Dejan je pomešao ukuse koje inače nikad sama ne bih pomešala, ali u budući ću koristiti krušku kao što je on koristi. Baš je bilo dobro. Baš me zanima to čime se ti baviš i nešto više možda o tom srpskom wellnessu. I interesantno je da se u srpskom wellnessu mnogo više zna u drugim zemljama, u balkanskom regionu, nego u našoj zemlji. Da. Ja znam za ono šibanje koprivom. Da, to si htjela sinoći sa onim mojim glogom, jel? Da. A ne, to nije wellness, šibanje koprivom. To je nešto sasvim drugo. Biljana je malo pomešala, a rekao bih i da je namerno pomešala. Ta malina, je li to sok od maline, nešto ili baš cela malina onako pa se Pa rastrljava? cela malina, samo se koriste naravno maline koje nisu za jelo. I napravi se kao gel od malina koji mora da se zagreje da ne bi bilo neprijatno. Postoje posebni masažni pokreti gde su kombinovane tehnike refleksologije i limfne drenaže. Ja sam za šibanje koprivama. Šibanje masaža, jel tako? Da. Ja sam spremna za masažu, moram priznati. Ja sam uglavnom dobra. Dobra. Ja volim da šibam koprivama, da. Pre bih pristala na masažu malinama nego na šibanje koprivom i jedva čekam da probam masažu malinama, a ovo drugo baš nešto nemam želju da probam. Poživjeli? Živjeli domaćine. Želim. Ćemo opet za natalitet? Da. Jel opet za natalitet? Za ljubav, natalitet, zdravlje, da. Za ljubav, za seminare, za šibanje koprivom. Nadam se da je prijelo. Vrlo. Odlično je bilo. Vidiš da smo povezali tanjire. Ovo je bilo stvarno ukusno, to ću reći i iz posle i u kameru, tako da nemoj da sumnjaš. Jako smo prijatno iznenađeni i ja bih rekla da muškarci definitivno znaju da kuvaju. Da. Tako lepo, sada možemo da idemo dalje. A šta je najviše iznenadilo dame? Ja sam se iznenadila da jedan muškarac može takav, znaš, mislimo mi to možemo najbolje se to u stvari, znaš kako muškarci imaju to senzibilitet. Da. Djeki, šta to radiš? Pa, masaža malinama. Imali smo šibanje koprivama i tvrdoš. Malo pre smo ga pominjali, ali to je taj pravi drveni, tvrdi. Hoće li biti nekog šibanja? Pa boga mi kako je krenulo i kako su krenuli da me prozivaju za kimono i za sve ostalo, ko zna šta može do kraja večeri da bude. Ipak 4 žene, treba se izboriti sa njima. Verujem. A kako je prošlo predjelo? Što se predjela tiče, ja sam stvarno prijatno iznenađen. Obzirom da ceo dan strahujem kako ću sve to da spremim, ipak sam ja i muškarac, mada to nije izgovor. Ali stvarno sam zadovoljan i vidim prazne tanjire, što je meni super.
Eto, makar da je obukao kimono. Da, ništa samo to je falilo, kimono, inače sve je ništa, bilo, da. da, sve je bilo odlično. Ali savršeno stvar. Da. Lepo Pa dobro, prednju. mislim, ostavimo prostora za animaciju. Sigurno će animacija imati nekakve... Misliš da će nas dobro izanimirati? Što je on spominjao da nešto možda ima... Neki kimono. Da, neki kimono. Ali možda ćemo mi morati da obučemo kimono, a onda mi se sve kao šalimo. Da, on ne će znam na koga je ostane. mislio kad je pričao o striptizu sad, da li on? Da, Ja nisam čula da je... Kad je on tebi to rekao? Rekao je tu malo pre ispred. Kad ste... Aj, ne, pa to na uvce, da. Puno sreće, ljubavi i zdravlja. Animacija je zaista bila pun pogodak. Šta ti misliš, Dejane? Pa mislim da sam ja pobedio. Prezadovoljan sam. Nije bilo wow. 4. mesto. Varala je. Nepravda. Vreme je za glavno jelo. Dejane, je li taj ražnjić krutoš? Liči na krutoš. Mada ovo je neki šareni krutoš. Znači mekoš. Mekoš. Dobro, sad ne ide nam baš uz koncept tvrdoš, pa mekoš, ali dobro, može i da bude mekoš. Hajde, tvrdoše, mekoše, posluži damama svoj glavni specijalitet večeri. Ćete da vežbate nešto posle ovoga? Definitivno. Morat ćemo. Tibetance. Tibetance svakodnevno. Powerplay. PowerPoint, naravno. Duplo doza tibetanaca. Da, svako u svom nekom stilu. Da, da. Ja ću isto vežbati. Idemo dalje. Da. Šta je sad? Pa prvo vama da se ne ljutite sad na malo. Sad je nama. Voli? Glavno jelo svašta nešto. Hajde da vidimo da li će Dejanu poći za rukom da očara dame. Je li ovo dobro za natalitet? Jeste. Jeste. Odlično. Zaboravio si krutoš. Će posle večere. Kad vi svi odete. Šalim se. Možda riba nije dovoljno slana, ali ja i nisam hteo da solim ništa dobro, previše imamo soli. Još bolje, uvek je lako dosoliti. Možda se stalno provlači taj natalitet i ta seksualnost koja je jako bitna. I tvrdi kozi sir. I da, tvrdi kozi sir i tako redom. Svi se mi naravno smeškamo. Ali to je zaista životna energija i ta bitnost, posvećenost deci, produženju vrste. To je jako, jako bitno za zdravlje i jako bitno u stvari kako tretiramo decu današnjice. Konačno neko poslužuju proteine koje ja inače jedem uveče. Volim da jedem proteine zbog mišića i bilo je ukusno jelo. Lepo dekorisano, kompletno je zadovoljilo sva moja čula. Bilo je toplo, što je jako bitno. I prava mera. Kad ovo prođe morat ću da radim po ceo dan. Ti ćeš na tvoj powerplay da se popneš i da ne silaziš, ali da? Naravno da pokazujem. Puno mi dolazi parova, vežbaju zajedno, recimo to je jako interesantno. A kako to izgleda? Kad vibriraju zajedno. Čuj, da. Je li to dobro za natalitet? Pa neki su tražili posebno da Da dođe u paru. dođu u paru, ali da ih ja ostavim. Onda to jeste sigurno za natalitet. Da. Igra reči. Govore o natalitetu, ali verujte mi, misle na nešto sasvim drugo. A kada ne pričaju o natalitetu, u tišini uživaju u hrani. Niko ne sme ništa da kaže. Ja kao domaćin, ono kao... Mnogo smo se utišali, očigledno nam jako prija ova klopa. Da. Baš mi je dobro. Da, Stvarno mi je Ovo je stvarno sve ukusno, sve super, super, super. Neću stići da radim na natalitetu odmah posle večere. Ali na natalitetu se radi onda kada jedna beba, to jest njena duša odluči i odabere roditelje, a onda se sve spoji i onda sve nastane kako treba. Samo tada? Ne bih rekao. Večeras su se baš posvetili ovoj velikoj temi. Šta li to može da znači? A šta mislite kad neko stalno priča o seksu, da li je aktivan ili je ugrožen? Ili pasivan. Može da bude i jedno i drugo. Samo znači da je to negde naglašeno iz nekog razloga, samo... A možda bude jedno Ili mnogo nedostaje, ili ga previše. Pravilo je da nema pravila. Tako je. Najčešće. Zato kažem, može da bude bilo šta. Pravila. Da.
Dobro. Kao ovo Dejanovo jelo, svašta nešto. jel? Da, svašta nešto. Da. Seksualnost kao tema je svima interesantna, naravno, to je nešto što je tako životno i jako, jako bitno i koliko je bitno za odrasle, toliko je bitno i za decu, da shvatite to nešto sasvim prirodno. Sa decom treba pričati o seksualnosti, nema nekog određenog doba kad treba početi, treba pratiti dete, ne forsirati temu, ali ne praviti ni tabu od te teme. Na večerašnjoj animaciji da probate da to što tražiš, odnosno što smo pominjali kao neke ideje, da pretočite u neku molitvu ili mantru da se obratite Komšijama. Bogu ili nekom tvorcu i na koje u šta verujete i da to pretočite u reči da jednostavno i na takav način prizovemo sve to i da imamo pomoć. Zvalim. Neko je moj savio. Hvala. Dejan je doprineo večerašnjoj atmosferi samim svojim prisustvom, jer samo njegovo prisustvo nas nekako opušta i možda povremeno uozbilji, zato što smo naš 4 stvarno onako krenule u šalu i baš smo se onako otkačile i opustile, a onda kad se Dejan pojavio, onda smo sve kao jao, baš mi bile fine. Je li, Dejane, kakve su to bezobrazne teme na večeri? Pa, iskreno sam iznenađen, prijatno da smo se baš opustili i takve teme, znači idu uz prilike takvo opuštanje, raspuštanje, već kako god. U svakom slučaju, upoznali smo se i sasvim je normalno da budemo malo slobodniji. A ovaj afrodizijak? Ovaj afrodizijak se pokazao odlično. Sad, koliko sam ipak imao ozbiljnu konkurenciju za spremanje večera, stvarno sam prezadovoljan i vidim da su i komentari odlični. Kada osetite neku neprijateljsku energiju ili neku lošu energiju od nekog čoveka, najbolje oružje koje možete da upotrebite jeste da tog čoveka u sebi blagoslovite. Šta misliš, kakve će biti molitve? Radoznao sam i ja, a ne bih da pogađam. Jednostavno, vidjet ćemo. Hajde, dobro. Šta ti misliš? Ne znam. Reći ću samo da se nadam da će biti delotvorne i da će ih čuti onaj kome su namenjene. Da. Dame su se bacile na zadatak. Jedva čekam da čujem šta će to smisliti. Jel znaš onu foru da se med uvek uzima drvenom kašikom? Da, zato ga i sipam drvenom kašikom, jer kad med sipamo metalnom kašikom, onda mu se promeni struktura i neke supstance počnu da unutar meda da postaju otrovi. Idemo, a? Idemo. Animacija je baš bila interesantna i izuzetno prikladna, ja bih rekla, za ovo društvo i uopšte za život. Ste završili? Pa svašta smo ispisali ovde. Ja sam još iscrtala. Biće mi potrebna pomoć da ovo otpevamo. Pa nije niko rekao, ali sam odlučila da spojim sve naše animacije. Baš lepo. Obzirom da je došao i dezert. Hvala. Meni prvo, juhu. Hvala. Opet nju. Desert medena snaga. Domaćin se moli da mu desert prođe dobro, a sada ćemo čuti i zašta se mole njegove gošći. Urma, šljiva. Uživajte. Brusnice. Brusnice, kajsija i med i orasi. Bravo. I naravno zelena jabuka. Da, i zelena jabuka, bez nje nema Pa ništa. ti znaš šta će do kraja večeri biti tema kad mi budemo pojeli ovo? Med i orasi, pa da. U stvari, zato sam mi dao ime Medena snaga, nekako mi je bilo glupo, kažem medena potencija, tam je nešto bilo Da, baš. pa dobro, to je životna snaga, potencija. To je to. Sa 4 žene. Dezert je bio savršen po izgledu, po ukusu, po odabiru svih sastojaka uz jednu malu zamerku koja nije baš tako mala. Voće uveče bilo suvo, bilo sveže, nikako ne bi trebalo da dođe na jelovnik. To je nešto što ja izbegavam, ali je bilo toliko ukusno da prosto ne mogu ni to da mu zamerim nešto posebno, tako da zadovoljna sam. Dalo mi je snagu svakako. Hoćemo da pročitamo ovo što smo napisale? Da. Evo ovako, moja neka, recimo, molitva bi glasila ovako. Neka se sve što nije ljubav i radost vrati svom izvoru i transformiše u svetlost. I hvala. Hvala tebi. Da. Evo sad ću ja pročitati moju. Porodilju svemira, podrško i osloncu, ljudskom rodu, na putu uzvišenja svesti,
Da prihvatimo sve nepromenljivo i pustimo se s poverenjem, poštovanjem i ljubavlju ka neizvesnoj budućnosti, sigurni u svoju unutrašnju snagu i životnu svrhu. Molim te, žao mi je. Hvala. Pana. Super. Dali smo neku svoju molitvu, neku svoju lepu poruku svetu i mislim da je animacija bila pun pogodak. Sve što želim u ovom trenutku, dođi u moj život sada. Puno sreće, ljubavi i zdravlja, da svima zauvek nek vlada. Ja. Animacija je zaista bila pun pogodak i veoma lep zaključak na neki način našeg druženja. Veliki beskonačni duše, hvala ti za život, hvala ti za mir koji imam. Otvori mi put ka mom ostvarenju i opotpunjenju. I za sve izobilje koje mi po božanskom zakonu pripada. Amin. Amin. Bravo. Pa baš lepo, bravo, divno. Dejan je bio sjajan domaćin. Vidjeli smo da je naporno radio. Vidjelo mu se to malo u očima, taj umor. Ali je bio dosledan sebi i učestvovao je u animaciji i svojim raspoloženjem je doprineo da onako baš uživamo u večeri. A posle ovih molitvi i dezert je još bolji. Da. Energetski. I to što kažeš, da. Samo što voće baš i nije najbolji izbor, ali dobro. Drago mi je da su dame ovako tolerantne i zahvalne. Mislim, domaćin je stvarno vrh. Dobro. Šta ti misliš, Dejane? A mislim da sam ja pobedio. Pa ništa, da vas ja pozovem da sad pređemo tamo u moj deo gdje ja volim da se opuštam i da. Ti znaš da je to... Tačno. Posle 5 dana intenzivnog upoznavanja. Tačno sam znao. Izvodi poslednji Ali u tom... Ja ću da pomoći. Svi imamo jedno 15 godina u ovom trenutku. Možda tamo ima kimono i ostalo. U svakom slučaju, eto, pala mi koncentracija u trenutku i već sam super. Da pređemo i da vidimo kakvi su rezultati, obzirom da je posljednje veče. A da, mi se takmičimo, mi smo zaboravili, mi se u stvari toliko dobro zabavljamo. Uf, da. Okej. Nemam specijalnih zamerki, sve je bilo vrlo korektno. Bio je srdačan, bio je ljubazan, bio je prilično opušten, nije delovao ni umoran, ni iznuren od celodnevnih priprema, tako da za to domaćinstvo njegovo čista 10. Oklagio naša koja jesi na polici u kuhinji. Da se sveti ime tvoje i da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja. Kako na nebu, tako i na zemlji. Idem dalje? Kako je prošao desert? Pa... prezadovoljan sam. Sjajno sam se provela večeras. Baš mi je bilo lepo i ovako kao završno veče, opuštajući i zanimljivo i zabavno. Večeras sam se veoma lepo provela, pa kako dani protiču, svaki dan je sve bolje i bolje. Stvarno sam prezadovoljan i iskreno za večerom sam dobio i više nego što sam očekivao. Ocena koju bi dao je 9. Moji favoriti za pobedu, dvoumim se između Sanele i Dejana. Moj favorit je Sanela. Favorit za pobedu? Pa možda je Dejan, mada i Sanela i Biljana odlične su bile. Možda pre Biljana. Sanela jeste trenutni favorit, ali nakon ocenjivanja Dejanove večere situacija na tabeli bi mogla da se promeni. Hajde da čujemo utiske dama pretočene u ocene. Nije bilo wow kao kod Sanele. Kod Sanele je bilo zaista divno, ali nemam šta da zamerim i zato ću mu dati 10. Moja ocena za večeras je dobra 9. Baš volim lososa, ali je ubacio voće i ubacio nezdravi hleb. Moja ocena je 9. Moja ocena za večeras zbog savršene atmosfere, odličnog predjela i glavnog jela, ali promašenih sastojaka za dezert je 9.
Dejan je osvojio 37 poena i morat će da se zadovolji sa drugim mestom koje će podeliti sa Biljanom. Ovo nedeljna pobednica je definitivno Sanela i mi sada idemo na proglašenje. Došli smo do samog kraja nedelje koju smo posvetili hrani za dušu. Mnogo toga smo naučili od naših kandidata, a oni trenutno čekaju da saznaju ishod takmičenja. Evo nam ga Još jedan desert. Dobro. Ovako sad, pošto je na kraju već. Pa da otvorimo i ovo. Papirus. Hajde. 4. mesto. Bojana. 33 poena. Pa nema veze, meni je bilo najteže, bila sam prva, a pošto je Sanela bila moj favorit, sad će da me časti. Onda 3. mesto. Nina. 36 poena. Drugo mesto. Slučaj ako Andrija Milošević. Drugo mesto. Biljana i Dejan. 37 poena. Nepravda, trebala sam ja da pobedim. U stvari prepuštam njoj da bude On je divan dečko, da. druga sa onako tom energijom prvog pobednika, tako da ona je ispred onako. Kakav džentlmen. Hvala. I prvo mesto Sanela. 38 poena. Hvala puno. Čestitam. Hvala vam. Tamo se da li kažem, nas je petorog. Varala je. Svo vreme je varala. To mi je baš drago. Sanela mi je jedna izuzetno draga osoba. Mnogo toga smo delile, pa možda ćemo deliti i prvo mesto. Šalim se, mogu nešto drugo da kažem, nema veze. Da li si očekivala pobedu? Ne, nisam imala nikakve očekivanja. Utisak je lep. Bio bi jednako lep da je neko drugi pobedio. Nije mi pobeda bila uopšte. Već sam pobednik sa ovakvim društvom. A šta planiraš da uradiš sa nagradom? Pa ovu sumu novca ću prvo da potrošim na neko hlađenje, pa onda na neku toplotu. Šalim se na toplinu srca, mislim. Pa podelit ću sa svojim najbližima svakako. Ne znam, već ćemo naći neku svrhu. Novac tako brzo ode iz ruku, ali treba ga upotrebiti pametno i pravilno.